I Like Apple Premium Reseller je sledećeg vikenda za sve svoje potrošače pripremio lepa iznenađenja. Želim da pozovem sve ljubitelje Apple-a ili oni koji to nisu, a žele da postanu, da nas posete od 9. do 11. maja, gde u našoj radnji u Delta City-u organizujemo I Like Shopping Weekend. Mislim da se svim ljudima koji nas posete pruža izuzetna mogućnost da dobiju jedno izuzetno iskustvo kupovine, a tom prilikom će moći da naprave određene uštede ukoliko se odluče za kupovinu bilo kog artikla iz našeg asortimana. Te uštede neće biti male, mogu biti od 10 do 15%, a isto tako tom prilikom mogu i da se informišu o raznoraznim dešavanjima koje smo već krenuli da organizujemo ili koje ćemo organizovati u narednom periodu, tipa radionica i workshopova, odnosno da se informišu o tome što sve možemo da im pomognemo i na koji način možemo da im pomognemo da jednostavnije, efikasnije i bolje koriste Apple uređaje, kao i da ih upoznamo sa raznoraznim mogućnostima za koje možda nisu znali.